Radoslav Radanović je mladić iz Bačke Palanke koji se već 10 godina bavi pčelarstvom. Na ideju da se bavi ovim poslom došao je zajedno sa prijateljem, odmah posle srednje škole. Danas ima blizu 60 košnica koje se nalaze na dve lokacije. Jedna je na Fruškoj gori u manjem selu gde u blizini cveta lipa, a druge košnice se nalaze u Bačkoj Topoli, blizu Bagremove šume. U proleće kreće prva paša koja je ili voćna ili na uljanoj repici, a najviše se zasniva na Bagremovoj paši. Kako naš sagovornik kaže, ona je zadnjih godina lošija, ali se zato čeka lipa koja je prethodnih par godina bila rekordna. Vetar koji je čest u proleće takođe dosta utiče na pašu. U, da kažem, možda ovim nekim ranim prolećnim mesecima možda najviše utiče zato što pčele izleću iz košnice, jedan deo pčela se čisti, drugi deo pčela skuplja polen jer uveliko je cvetalo, da kažem, prolećno drveće i cveće, tako da dobar deo pčela je, da kažem, puno tereta i od nektara i od polena, tako da ih ovaj vetar obara i više puta moraju bukvalno da poleću da bi došle do košnice, tako da je trenutno vetar jedan od glavnih nepovoljnih faktora. Trenutna situacija oko pčela je da je recimo mart, kraj marta je recimo naš, da kažemo, neki veći početak kada pregledamo košnice, gledamo njihovo i fizičko, ajde da kažem, zdravstveno stanje, tako da nam sad sleduje, da kažemo, da pregledamo košnice, proširujemo društva i spremamo ih za paše koje slede. Ove godine je malo priroda ubrzala, tako da su radovi već uveliko krenuli, pregledali smo košnice, evo da se pohvalimo, sve su žive i zdrave, sad svaka je, da kažemo, različite jačine, za vikend nam sleduje proširenje društava i onako, da kažem, malo detaljniji pregled što se tiče generalno paša koje slede. Što se tiče proizvoda koji se u ovom domaćinstvu prave, ponuda je zaista raznovrsna. Svaka godina je različita. Bila je godina kad smo imali dosta bagremovog meda, imali smo čak livatski med, suncokretov med. Zadnje tri godine najviše imamo fruškogorskog lipovog meda, uljane repice i, da kažemo, onako najmanje bagremovog meda. Tako da imamo tri sortne vrste meda, ali ne ostajemo na tome. To je nekako, da kažemo, onako med koji mi je nekako sa strane, bacili smo fokus na neke možda druge stvari. To su prvenstveno neke mešavine sa medom. Jedna od glavnih naših mešavina je med sa liofilizovanim voćem. To nam iskreno ide najbolje i najtraženije, tako da se najviše fokusiramo na to, imamo pet različitih ukusa, a sa strane su tu uvek imunomed, bronhimed, med iz seme koprive, propolis kapi, medovača i sl. Proces liofilizacije vrši se na minus 60 do minus 90 stepeni u hladnjačama na 48 sati, gde od svežeg voća ostaje čista i suva materija koja je sačuvala svoje minerale. Takva materija se kupuje i dodaje u krem med, pa se tako dobija krem med sa liofilizovanim voćem. Tako imaju ukuse aronije, maline, naranđe, jagode i višnje, kaže naš sagovornik. Ovakav proizvod još uvek nije popularan u Srbiji, ali ga sve veći broj pčelara ima na tezgama. Najzanimljiviji je deci, naročito kada je namazan na palačinkama umesto pekmeza. S obzirom da sve proizvode prodaje uglavnom od kuće ili preko stranice Zlatna teglica na društvenim mrežama, Radoslav kaže da cene formira na osnovu tržišta. Imamo generalno taj problem što u marketima je nekad cena meda bila dosta niska, pa je nama pčelarima predstavljalo problem. Evo, ja moram biti iskren, moj početak se iskreno sveo na možda manje cene zato što sam bio nov u tome, to je bilo pre 10 godina. Tako da sam počeo, da kažem, s manjim cenama da bi pridobio kupce, mušterije na osnovu kvaliteta, a cene su iskreno vremenom rasle i sad su, da kažem, moje cene meda možda veće od dobrog dela pčelara, možda i ne, ali su trenutno cene koje ne planiram da menjam i koje su nekako najpristupačnije na osnovu svega inflacije današnjeg života, ekonomije i svega što je ovde. Što se sajmova tiče, Radoslav ističe da su oni veoma bitni, ali i da je važan pristup promovisanju proizvoda. Ja sam, na primjer, iskreno na sajmovima dosta manje, jer možda svoj proizvod, da kažem, plasiram na manjim manifestacijama, tezgama, gde imam direktnu prodaju. I to je ono, da kažem, što mi je najbolje, gde imam direktan kontakt s kupcima i direktnu prodaju i, da kažem, tako ostvarujem najbolje rezultate. Sajam mi donosi i reklamu i neke možda buduće poslove i sve, ali to je nešto što je za budućnost, možda za neke firme, kompanije, zdrave hrane, a u tome sam možda malo manje posvećeniji nego, eto, direktnoj prodaji sa kupcem.
Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.